Zbog prirode posla većina pevača živi užurbanim tempom. Međutim, nakon decenije provedene u našoj prestonici, Andreana Čekić odlučila se za mirniji život. Ja sam odrasla u Beču, ja sam iz Beča putovala za Srbiju kad sam se takmičila. I tako da ja kad sam odlučila da ostanem neko vreme u Beogradu, nisam baš planirala da to bude 11 godina. Tako da, šta znam, u januaru sam odlučila da se vratim, da mi baza bude opet u Beču. Mislim da je bilo pravo vreme za to. Drugačija energija u Beču, bar za mene. Ja uvek isključivo govorim u svoje ime, nekome se možda ne dopada taj grad ili bilo koji grad, ali recimo ja tamo uživam i kad izađem negde, uživam u šetnji sa svojim kučićima. Ja to ovde ne mogu nekako. Ljubavni život ove pevačice oduvek je intrigirao javnost. Nećeš mi zameriti ti, a neće ni moja publika, ni gledaoci. Ja sam odlučila da stvarno ne pričam više javno o svom ljubavnom životu iz razloga što sam ja u prethodnoj vezi prošla zaista jednu medijsku torturu i jako je bilo teško za mene sve to podneti. Naučila sam da se nosim s tim, naravno, ali sam i odlučila da sada prosto sve sačuvam za sebe. Onoliko koliko ja mogu, bitno je da sam ja stvarno srećna, ispunjena. Sve zavisi, ne valja biti ni previše povučen. Ovo je savjet za mlađe koleginice. Treba da se druže sa uspešnim ljudima. Treba da se druže sa ljudima koji imaju neke rezultate. Treba da shvate da će se mnogo čega promeniti onog trenutka kada postanu zaista popularni. Bog je na nebu, na zemlji kum. Možda je jedan od Čekićkinih omiljenih stihova. Mnogi je nazivaju estradnom kumom. A nas je zanimalo da li će nas ponovo iznenaditi. Mene već prozivaju na društvenim mrežama da sam ja estradna kuma. Meni je to jako simpatično. Ali ja uvijek kažem, najlepše je kad vidiš da ljudi vide prijatelja u tebi. Ne znam da li ću ja ili će kum Ruki, ne znam. Mislim da će nas obavestiti blagovremeno. Znam samo da će biti Kaćina kuma i kad bude velika svadba. Jedna je od mnogih koja je oduševljena motivom Žikine emisije. Svaki dan je nova šansa. Svako jutro kad se probudiš možeš da gledaš kao novu priliku, kao novi početak i to bukvalno za šta god